Kada govorimo o znamenitostima našeg kraja, nikako ne možemo da zaobiđemo Golubince i Šlos. To je spomenik od velikog značaja za kulturu našeg kraja. Postoji brojne legende o Šlosu. Neke se mogu potvrditi, neke su još uvek u sferi spekulacija, ali ako se držimo istorijskih činjenica, onda ćemo poći od toga da su Golubići u stvari postali sedište vlastelinstva Vojka 1718. godine. I već 1766. 67. godine pominje se ovaj upravni objekat, znači upravna zgrada za smeštaj vojne komande. Pretpostavlja se da je za vreme spahijske uprave u Golubincima podignut već ovaj objekat koji je poznat kao Šlos. Međutim, nekoliko godina nakon toga, znači 1766. 67. godine, kada su Golubinci uključeni u sistem vojne granice, ovaj objekat dobija jednu novu namenu i postaje upravni objekat vojne granice. Negde je čak zabeleženo da je projektant bio nama doduše nepoznati arhitekta iz nekih spisa, Florian Madočni. Ali u svakom slučaju ovaj objekat pokazuje sve najbolje karakteristike vojno-graničarske arhitekture, svojom strogošću, jednom simetrijom koja je poštovana, zidan je opekom i samo neki detalji, vidjet ćete, su urađeni u kamenu, to su znači kameni okviri oko vrata i dela prozora. Za ovaj objekat se vezuje još jedna druga priča, odnosno da je Karađorđe Petrović nakon sloma prvog srpskog ustanka jedno vreme, prebegao je naravno u ove krajeve, severno od Save i Dunava, jedno vreme je našao utočište u manastiru Fenek i potom je ovde dobio utočište upravo u Šlosu, u Golubincima, gde se zadržao svega nekoliko nedelja i posle toga je uslovno rečeno deportovan, odnosno prebačen je u Petrovaradin. Tako da ovaj objekat krase mnoge arhitektonske odlike, ali istovremeno je i bogat istorijom ovih krajeva. Tako da predstavlja presek nekih istorijskih događanja koje su bila karakteristična za to vreme. Znači i za neki 18. i za 19. vek. U literaturi nalazimo da je Šlos u Golubincima i primer vojno-graničarske arhitekture. Šta to u stvari znači? To znači u stvari da ga je gradila jedna ozbiljna država za potrebe fortifikacijskog utvrđenja granice. Znači on u stvari predstavlja jednu vrstu, da kažem, bunkera, ajde tako da kažemo, u kom smislu sad. Jeste to bilo upravna zgrada, znači komande, ali ona svakako mogla da se napravi kao zadnje uporište, zato što je zbog masivnosti zidova izuzetno solidne gradnje bio u stvari mogao da odoli tim nekim napadima i da se bukvalno postane kao zadnje uporište, odnosno kao bunker. Specifičnost zgrade je u stvari da ona, ta njena tri nivoa, znači podrum, prizemlje i sprat, su u stvari svi ozidani svodovima. Znači, totalno je bio zatvoren zidanom konstrukcijom. Kao neka mala tvrđava. Kao mala tvrđava, tako je. Vi u stvari imate jednu velelepnu zgradu, a u stvari kad uđete unutra, vi u stvari vidite da su te prostorije jako male. Zašto? Zato što u stvari masivnost zidova tu u stvari jede jako puno prostora. Pored toga ima izuzetnu jaku krovnu konstrukciju koja je rađena od tesane hrastovine i to je vrlo interesantno urađeno. Znači, sve su bili suvi spojevi sa klinovima, tako da je ovaj... To sigurno doprinulo toj čvrstoći tog samog objekta koji je svakako namenjen da duže vreme opstane i da svedoči. To je jedini takav objekat na teritoriji opštine Stara Pazova? Pa jeste, jedini tog tipa. Znači, vojno-graničarskih objekata ima, ali su drugačijeg tipa. Ovo je baš bio komandni objekat, znači upravna zgrada komande. Zbog čega mi to nazivamo zamak? Pa sigurno zbog tog njegovog, znači razumete, ako je tu već bio neki kapetan, onda je to on verovatno u toj nekoj svojoj odeždi, uniformi, moramo podsjećao na nekog vlastelina, znači u toj vojnoj granici svakako je on bio najdekorativnije obučen, tako da je mogao lako da se prebaci u tu neku priču o prinčevima i zamcima. U samom podrumu vi imate cisternu, znači sistem napajanja vode, ima bunar je iskopan, znači u nivou podruma iskopan je bunar, što u stvari svedoči opet da jednostavno jedna posada koja se zatvori u dvorac može da odoli više dana, znači bez hrane se i može, ali bez vode teško, tako da je u stvari to još jedna osobenost objekta,
A inače, samo mesto je interesantno izabrano pošto je, vi imate ovde hidrološki sklop, tako da su i savremeni bunari Golubinaca stvari nalaze u neposrednoj blizini, tako koji se napaje vodom Golubinci. U stvari on se nekada na tu žilu vodenu u stvari bio postavljen, tako da eto, to je jedna osoba. Pominje se neki podzemni hodnici. Pa mi ih nismo našli pri rekonstrukciji, nisu pronađeni, ali ne mora da znači da ih nije bilo. Znači, svakako u određenom periodu koji se vezuje za tu vojnu granicu, takvi objekti su imali hodnike za napuštanje. Mi, recimo, u Mitrovici vojnograničarski objekat takvog tipa ima hodnik za napuštanje objekta. Znači, vi u stvari imate jedan hodnik, ulazite u podrum, imate hodnik koji je dugačak 40 metara i završava u središtu parka. Znači, prosto postoje jedan koridor koji su napuštali. Tako da ne mora znači da ga nije bilo ovde, samo je verovatno moguće da je vremenom prepravljen, zazidan, zatvoren, ali mi u zidovima kad smo ih renovirali nismo ga našli. Znači, kad je obijan malter i kada su se videli spojevi opeka, nije nađen. Dobro, i sadašnja namena objekta bi mogla da bude raznolika. Šta biste vi kao arhitekta preporučili? Pa, ja bi svakako stavio neki deo uprave. Znači, po meni je znači, svaka država i taj neki se ogleda kroz tu neku državnu upravu. Ja bi svakako neku lokalnu upravu stavio, znači neka mesna zajednica i da nešto prosto bi bilo interesantno da popuni taj prostor. Naravno, se napravi kancelarije gore, jel? Postoji mogućnost, tako da svakako objekat bi bilo poželjno bude u upotrebi. Jer prosto objekat kad se ne koristi propada i to je neminovnost.